Dobrodošli ljudi, danas imamo posebnog gosta, Mateja. Ćao! Danas ću odgovarati na dva vaša pitanja koji ste postavili na Skype-u. Prvo pitanje reći će on. Miloš Trifunović pita, šta jedete kada ste žedni? Jedem Govna! Radovan Spasojević pita, da li grickate nokte? Ne. Ne. Njam, njam, I ukusno. to su bila ta pitanja za ovu epizodu. Vidimo se u sledećoj. Ćao! To je bilo to za ovu epizodu. Hvala na 10 subscribera. 10. Ako ih dobijemo. Ali ako ih dobijemo. Da. Evo ga i Doni! Evo ga! I to je bilo što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Ćao! Gde je zvonat? Ajde